Ljudi, danas ćemo igrati Brawl Stars. Znači, ovo je moja prva epizoda, ja se zovem Vuk. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Igrat ćemo sa Bullom. Ajde, igramo Boža Showdown. Znači, evo ljudi, prvi moj video. Da, i ne zaboravite da lupite taj like, subscribe. I naravno se pretplatite na kanal, da bude još ovakvih videa. Da. I radit ćemo challenge u sljedećem videu. Ako hajde, za taj challenge nam treba 10.000. Nećemo 10.000, no. Hajde, 5.000. Tamo. Ljudi, ovo je moja prva epizoda. Ljudi, imat ćemo i otvaranje za mene, pa lako. Najveće otvaranje koje postoji. Inače, ja nisam u ovom proigraču. Ali dosta znam da o toj igrici, jer ja ovo igram baš ljudi dugo, ali nisam neki sad pro igrač, kao na primjer Supreme Nexus, ne znam kao se zove jedan youtuber. Ali znam da su prije nekako s imenom. Ne znam. Za vas sam mis. Znači, idu. Ja, uđite svi u klan. Bosanci ili Borec, imamo dva klana, Boreci, imamo Boreci i Bosanci. Inače, ja sam, nisam Bosanac, ja sam iz Ljubovina, te je moj grup kreirao, tako je on Bosanac. Znači, klan je pre odličan, igrači su pre odličani, neće bitno koliko imate trofeja, bitno je da učestvujete. Ljudi, tako. Jebka, ljudi. Ovo će biti na drugoj epizodi, ovo će biti neka kraća. Ljudi, ja inače obožavam Barlija. Znači, imam njegov ovaj skin, njegov dobar. Na brzinu evo i pokazati. U stvari ne. U sljedećem epizodu ide tutorial za 5.000 lajkova. Ide tutorial kako dobiti Barlija Olijev skin. Znači, lupte taj like, subscribe i pretplatite se. I kad se pretplatite, idite ono zvonce. Uključite da svi moji videi vam dođu, da vas obaveste kad stižu novi videi. Neće nikad stići. Ajde, deri. Ajde, ne pucaj više. Ne znam, nije mora stavno pacijenko. Ali nije druša, nije.
Уже наверное. Делайте у меня любимое видео и сделайте видео со следующим видео. Всё!